Gastozovo veliko priznanje. Otkrio da li je veza sa Anđelom dogovor, ovo će slomiti u delove. Gastoz otkrio sve u odnosu sa Anđelom Đuričić. Prošle noći Nenad Marinković Gastoz otvoreno je progovorio u vezi sa Anđelom Đuričić. Kako su nedavno imali svađu, Gastoz je objasnio šta se desilo, ali i da njihova veza nije dogovor, kao što su mnogi to hteli da istaknu. Naš odnos je svakako mimo drugih relacija, ali ne mogu da kažem da se nismo dogovorili, jer kada je ona bila rasprava, kada je Ivan bio jadan, ona je pričala. Jeste da, ona mi je pokazala da je naš dogovor uspešan, jer kada se Anđela iznervira, onda se i njeni iznerviraju, pa i njeni fanovi i ništa nismo dobili tada da se iznerviraju zbog jednog mentola. Na njegove uvrede može slobodno da mu kaže da hvala, nemam pojma šta mu smeta, niti je mlađi, niti je bolji, niti uspešniji. Eventualno bih mu mogao da obriše cipele, hoće da me otera u crveno, ali se zajedno jako dobro držim, niti je uspeo da me poremeti. Mentalno sam zabetoniran što se toga tiče. Ako uspijem da zadaškam Anđelu, da se ne peca na neke stvari, e onda sam uspeo, dodao je Gastoz. Veliki je zadatak da ne napravim neki incident i da joj skinem osmis lica. Možda ne bude ništa do kraja, možda bude sjajno i bajno, ali mi je sada jako bitno da bude srećna i da dobije samopouzdanje koje joj je falilo, rekao je Gastoz. Bliži se taj 21. u mesecu, budući da ćete proslaviti mjesec dana vaše veze. Šta ćete raditi ako stignu pokloni od vaše podrške, pitao je Darko. Miljana zna, Luka zna, Đedović, Marko zna, četvero njih znaju. Ako nam budu pustili klip i ako se bude videlo na mafinima, pa ništa, neka nas vide već jednom, ima i tu vatre da se cimamo, rekao je Marinković.